Dobar dan, dragi moji i drage moje. Danas ću vas provesti kroz tutorial kako raditi test online. Ja znam da vi volite da radite online testove kroz različite kvizove, igrice i tako dalje, ali isto tako znam da ste navikli da radite sve zadatke na papiru odštampane. Zašto? Zato što dobiješ 10 ili 15 ili 20, već koliko zadataka. Ako neki zadatak preskočiš, uvek se možeš naravno vratiti na njega raditi. S tim u vezi jako je korisno i lako sada test raditi online u kucanoj formi u Word dokumentu. Pre svega je najvažnije da budete, osim što ste ulogovani na Edmodu, budete ulogovani i na svom Gmailu. Dakle, Gmail koji ste dobili, koji pripada kreativnom peru, da biste prosto mogli da pristupite Drive-u na kome je šerovan test. Dakle, to je prvi korak. Drugi korak, uđeš u svoj test. Svakom učeniku je namenjen jedan od dokumenta. Dakle, ako se, evo, Miloš Milošević, Petar Petrović, ako se zoveš Petar Petrović, uđeš, klikneš u dokument, on će ti otvoriti prozor gde imaš pregled testa. Tebi je potrebno da uđeš u Open With i klikneš na Google Docs. Tu će ti se otvoriti novi prozor gde si ti u mogućnosti sada da kucaš. I naravno odmah ćeš, evo, ovde uneti svoje ime. Možemo odmah Petar Petrović. Nije bitno da li pišeš latinicom ili ćirilicom, bitno je da pišeš tačne odgovore i da to bude, možeš i čak i velikim slovima ako ti je lako. Najvažnije nam je za izradu ovog testa da to bude dobro urađeno. Ovde možeš kucati neke odgovore, takođe i ovde. U zadacima gde se treba podvlačiti, dakle, selektuješ odgovor, ideš na underline, ali ja preporučujem mnogo lakšu opciju, a to je opcija CTRL plus U na tastaturi. Kako to zapravo radim? Podlačim ceo tekst, pritisnem CTRL i pritisnem U. Ako nisam siguran da se nešto sačuvalo, pogledaj ovde, sve opcije se čuvaju, sve što ukucaš, sve biva zapravo automatski sačuvano. Ako nešto želiš da vratiš, klikneš na Undo, ako si nešto pogrešio, i ta opcija će ponovo biti sačuvana. Pošto se sve čuva, na tebi je samo da klikneš i isključiš dokument. Evo, vratit ćemo se ponovo na zadatak, uđem na Petar Petrović. Dakle, sve vreme si i dalje na mailu. Evo ga, dokumenti su sačuvani, ući ću u Open With ponovo, da vidim da li se tu nalaze. Evo ih odgovori. Ako želim da ih izbrišem, opet će biti sačuvano. Dakle, vodimo računa o tome da nešto ne obrišemo. Isključim, ući ću opet, da proverim još jednom da li su se izbrisali. Ovaj prvi, evo ga, preview pokazuje da su svi ti odgovori izbrisani. Kada uđem u Google Docs za kucanje ponovo, vidim da ničeg nema. To je to. Hvala na pažnji.